Moj paš. A jebi ga, ovo nisi doživeo do sad, da te rekao u Pariz da se voziš motorom. Ne. 20 leg. Sve si me vozio, pazi, i u Mercedes, i u pick-up. Pa morao se i na skuteru u Pariz da te vozi. Ješ? Ovo je isti Mercedes, da. Znaš što Čale moj radi? Kad ga vozi možeš muri svo vreme dok ga vozi. Ovo je mašina, pogledaj. Pozdrav, pašo. Pozdrav pašo. Miki, da umre Miki. Kad mu budem pustio snimati. Da umre Miki kad bude gledao ovo. Daj ću izvini. Čuvaj malo memoriju tamo dalje, bit će interesantno, ovdje glupo.